ti mene nećeš ređati. Odjebi. I to ti to. Odjebi. I to ti je to. Odjebi. I čim pustim što budeš jao, ja ću da ti prosim. Odjebi. E tako. Odjebi, odjebi. Ne, ne, drago. Izvini mi se. Izvini mi se. Ti prva. Ja hoću ovog ti prva. Zar čemu ja tebi se izvini? Zato što ti to uradila, ne ja. Ok, izvini, evo. Šta izvini? Za šta? Izvini što sam to uradila, ali mene je povredilo to što si ti prvi tražio hranu od nekog s kim ja nisam tako. I to je bio razlog da ti tako nešto. Jeste bio razlog. Ok, onda se ti izvini 10 puta da bi se ja tebi jednu. Izvini. Sram da te bude. Sram da te bude. Jesi to uradila? Tako, mrš od mene. Mrš od mene. Mrš, pičketino. E, jebuo sam ti, mače. I nije mi žao što si plakao, sinoć. Kakva si, ti drogetina, jebim li ti mamu u pičku. I drago mi je što si plakao. Drogo jedna. Šta kažeš, nije ti žao? Ne. Šta ti nije žao? To što si čuo. E, jebim li ti mamu za to, pičko. I ja tebi, mamu i tatu. Tu jebim ti, mamu i tatu. Jebim li ti mamu u pičku. Jebim li ti mamu u pičku. Jebim li ti mamu u pičku. Nikad nećeš biti Filip car! Nikad! Jebim li ti mamu u pičku. Nikad nećeš biti Filip car! Završila si sa mnom, kunijem ti se. Mamu joj jebim u pičku. Si vidio kako je bezobrazan, ja mu se izvinim. Mamu ti jebim u pičku. Mamu ti jebim u pičku. Drogljo jedno. Zbog mene je plakao pičketini. Drogljo jedno. Porodičnih problema. Ko je porodičnih? Koga jebe, bre, lažovčina? Da pitam je razmišljaš o porodicu, on kaže da ne razmišlja uopšte o porodicu. Ma naravno, lažovčina. Znači, on će meni da kaže drogljo. Te ja naučim pamet i čas posla. Ja ga pitam je razmišljaš. Ćao, Miksi. Ćao, Marko. I nije mi žao što je plakao, naravno, jer je govno malo smeće. Sram da ga bude. Sve Bog vidi što on radi ovim devojkama. Sram da ga pa bude. Samo da vidim još jednu, pa će on ovako da prođu. On će meni da kaže drolja. A bila je tu. Vjerovatno je bila tu kad je čula da je rekao za tebe da si drolja. Kad je rekao? Pošto, zašto se svađa s njim? E, tako. Zato što ti je rekao za tebe da si drolja? Da. Čekaj, Milica je bila možda sve vreme tamo i čula, to i nije tada da ti kažeš što je tačno nekom. I ti Marse, budalete da ću da gledaš neko pljuje tu klinac. Nije o mene pljuno. Promaše, nije. To je